Polako s tom robom, pa ne možeš sve baciti. Stare krpe. Ja, pa nisu baš sve stare. Ti znaš. Na, posle nećeš imati što obući. Genijalac, jel ti od ti meni proturječiš, a? Ja, s obzirom da nisam dobio plaću, mogu reći kaj hoću. Ako tako nastaviš, nećeš nikad ne dobiti. Misliš da bi me to iznenadilo? Šta je, danas smo digli nos, a? Kad će plaća, grofe? Novci kvare ljude, koma. Joj, daj Bože da me jednom pokvare. Evo, evo, uzmi tu moju staru robu, prodaj i postotak ide tebi. Ma jesi lud, grofe, pogledaj, ova košulja fina, pa nju si kupio prošli tjedan. A istu takvu ima onaj fashion guru, neću ja nositi ko on. Ovaj čaj ti je ladan. Da i? Pa ne mogu pit ladan čaj. Kaj hoćeš da ga progrgljam, da ti ga zgrijem? Nije mi jasno kako ti možeš skuhat hladan čaj. Aj, gladan sam. Ima jaja. Ne mogu svaki dan jesti jaja. Onda nemoj. Jesi nešto drugo skuhu? Ne mogu ništa kuhati kad nema namirnica. Čekaj. Ček. Imam ovo. Šta je to? To je piletina od Lili. Hvala što brineš o meni. Aha. Šta ima za prilog? A ništa. Čekaj, Lili je sigurno nešto skuhala za prilog. Je krompir, ali krompir nije htjela hititi mačkama. Kakvi mačkama? Mislim, kuš, ova piletina, ona je bila namijenjena mačkicama. Znači, ja jedem nečije otpatke, a? Aha. I sad će male mačke biti gladne zbog toga. Da mi je bar neka salata. Salat? Mm. Ček, samo malo. Samo se. A vidi. Ovo nije loša biljčica, to bi se moglo. Je li to jestivo? Pa ja mi, kaj znam, možda kad se stavi ulja, kad se stavi papra, octa, znaš, može biti... Ne, nemoj mi to dirat, to mi je jedino živo biće u kući, pusti. E, moj grofe, nema više biranja, znaš, ti si htio biti brodovlasnik, ću se biti milionaš, a propao si, sad nemaš ništa. I da znaš, grofe, nisi ti tako pametan kao što se praviš. Ne brin se ti, doći i moji 5 minuta, ne znaš. Da, a ti si Ferdo. Evo, jedem još pivo. Ma znaš, imam nekog posla još. Da. A ti častiš. Dobro, onda ću doći. Okej, okay, vidimo se. Ja idem na pivo. E, moj grofe, da kaj si ti spala? Ne? Na Ferdinu milostinju. Koma, ja sam pao na tvoj jad kad sam te primio na posao. To mi je bila najveća greška. Je Ferdo spomenul moje ime? Nije. Ja bi popil pivo. A ja sam častio dok sam imao. A sad su teška vremena. Dečki, pogledajte vi ove novce. Jura, pogledajte, šuška, miriši. Soma eura, Šipas, gledaj u kak pravi. Pa daj, pa normalno da jesu pravi. Pogledaj. Otkud ti ovo? Kaj ti je Suzi dala džeparac? Prijatelj mi ih je dao. Gdje žive takvi prijatelji, da i ja malo obiđem, a? A zakaj ti je dal novce? Pa da mu udomim sestru na par dana. Sestru? Da. A zakaj? Ta ne znam, ono, valjda ima čovjek nekog posla u Zagrebu, kuži, pa da ne plaća hotel. Izvrsno. A koliko sestra ima godina? Ta, 25. Koje to godine? Univerzijada. Ovo je sve bolje i bolje. Točno. Ima mjesto i kod mene. Čuj, a da reći, kakva je ženska? Ha, kakva je, čuj, onak malo je čudna. Kako to misliš, malo je čudno? Ja ne znam, ono, malo priča, stalno bulji u mene, ispušta neke čudne zvukove, priča sama sa sobom. Pa ta ženska onda nije normalna. Ha, ne znam. Ja bi se bojao bit kraj takve žene.
Jesi ti siguran da ne govoriš o Lili? Čuđa, kaj bi Lili delala kod njega, ha? A kako izgleda ženska? Ha? Ha, ne znam, ali ne bi bila tako ružna da ima, recimo, drugačije naočale. Prigato imaš soma eura. Dečki, ja sam čital da su ružne ženske u krevetu bolje nego one lepe. Zavisi i od kreveta. Nema šanse, eno, Mate Bulić pjeva da nema ružnih žena. Hvala. Navodno se više trude, ne? Ma znam, ali dečki, gledajte, mene uopće ne zanima, misli, kako ona izgleda, jel tak? Ja sam lovu sam dobio, to je najvažnije, a sad ona neko bavi šta ima i onda neko ode, jel? Ali to je stvarno šteta, je. Pa ne događa se svaki dan, čovječe, da ti je zagi cimerica. Zagreb nek se čuje. Kaj njoj? Daj, pravit ćemo se da je ne primjećujemo, pa nas možda neće napast. Dobro. Dobro, pa gdje si ti? Čekam te cijeli dan. Pa imao sam posla. A, sigurno si pio sa svojim odvratnim prijateljima. Odvratno smrdiš, a i ti isto. Jura, ništa ne brini, mislim, to ću ja riješiti taj problem. Ništa ne brini. Gle, ja nisam tvoja kućna pomoćnica i prestani ostavljati svoje čarape po svugdje, jel ti jasno? Oprosti. Ja se ne bi čudio da ti ujutro osvaniš s prerezanim grkljama. Odo ja doma. Ak mene pitaš, ja bi spavao s nožem ispod jastuka. Stani. Jesi umoran? Hoćeš da te izmesiram? Ne. A zašto? A, ne volim kad me masiraju. A što ćemo sada raditi? Pa, ja ne znam, šta ćeš ti raditi? Što ćeš ti raditi? Ha, ništa, evo ja čitam, jel' tako? Ali to su stare novine. A dobro je, neka su stare, kakve to ima veze, i ja sam star. Hoćeš još dugo čitat? Da. Ja bi pričala. O čemu? O bilo čemu. Ha, sad, da, ja ti ne volim pričati, znaš, nikad nisam bio pričljiv čovjek, a osim toga, evo, baš sam imao namjeru iskočiti do grofa. Ne, ne može! Što, pa vratit ću se. Ne, ostani ovdje gdje jesi, za 5 minuta je gotova večera. A, pa, baš zato i idem. Ne vjeruješ mojoj kuhinji? Naravno da vjerujem. Misliš da ću te otrovat? Pa, nikad se ne zna. Točno, ali sad si u poziciji da mi moraš vjerovat. Vjerujem ja, vjerujem. Skuhala sam juhu, ispekla sam šnicle, a prilog je riža s povrćem. A dobro, gledaj, ali nisam gladan, nisi se trebala truditi. Moraš jest. Pa gledaj, ješću ja 2 sata poslije tebe. Evo. Da, a ja ću čekat cijeli dan da operem suđe. Gle, jelo je gotovo, jede se sad. Ajde, meni za ljubav. Ma kakva ljubav, e? Moraš jest. I gotovo. Pa dobro, onda, mislim, od nečeg se mora umrijeti. Cure, imam loše vijesti. U zgradi imamo konkurenciju. Šta imamo? Konkurenciju. Nemoguće. Vidjela sam je na svoje oči. I koliko ih je? Pa vidjela sam je na oba oka. Pa ne, koliko je žena? Pa jedna. Znam, napravit ćemo sa čekuš. A kak izgleda? Pa vidjela sam je samo s leđa. Ama to se ne računa, svi imamo lijepa leđa, kajdi. I profil. Dobro, to je druga priča. Gle, žena je zgodna, znaš da ja imam noza na njuši takve. Ali za to su ti potrebne samo oči.
Ali nije ju vidjela, sam ju je osjetila, kužiš. A jel miriši? A ne sjećam se. A pa možda je došla nekome u posjet. Nije, u vrećici je imala kruh, mlijeko i takve stvari. A u koji stan je ušla? U stan od tvog tate. U stan od mog tate? Mm-hmm. Sanja, ti si kriva. Šta sam sad ja kriva? Pa ušla je u stan od tvog tate. Da, onak, treba šta mi će izvidit. Ja sam išla jučer kod tate i nije me pustio u stan jer je rekao da je deratizira, imaš takore. A, meni žena baš ne izgleda ako štakore. Trebamo se riješiti Ferdine, cure. Da. Cure, ne brinite, ja ću to srediti. Čuj, Ferdo, gle, Lili se smilovala i rekla da te obavezno pozovem na ručak, znaš? Pa dobro, jesam ti lijepo rekao da nemoj to govorit Lili. Pa morao sam. A daj si ti zamisli da se tebi neke dogodilo, a da sam ja šuter, ha? Hajde. Pa, znači, ti si to njoj rekao kao zbog moje sigurnosti. Ajde, daj, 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 idemo k meni na ručak, daj. Ne, ne, ne idem nikud, već sam jeo. A kaj si jeo? Jasna je složila odličan ručak. Kaj? Ti si jel njenu hranu? Stari, pa stari, pa ti stvarno nisi normalno. Pa, morao sam jesti, ej. I ako malo bolje razmislim, bilo je jako ukusno. Pa ko zna kaj je ona tebi stavila u hranu, stari? Pa ti sigurno umireš. I čuj, i daj da se po posljednji put pozdravim. Znaš kaj, bil si mi, stvarno si mi bil jako dobar prijatelj. Ma najbolji, kaj najbolji. Jura, daj me pusti, molim te, kaj? Nije mi ništa. Pa daj, kut navaljuješ. Pa dobro, kak znaš? Pa viš da žena nije normalna, pa nije nju buraz bez veze poterali s kuće, Ferdo. Pa Jasna uopće nije ni loša, tak. Znaš kaj, tebi su pali kriteriji, a neke stvari ti stvarno ne bi smeli ignorirati. Bog cure, trebam jedan savjet. Da, kakav? Kaj mislite o ovom parfemu? Da vidim. Hm? Pa to je ženski parfem. Gle, Viki, zato sam i došel da mi velite kaj mislite, ne? Kaj bute na sebe stavljali ženski parfem? Da, ja vidim. Baš me zanima. Pa znaš kaj, nije loš. Ja? Nije uopće loš. Ček. Nisam još baš sigurna. Pa čekaj! Ne, čekaj, pa sve ne, bolje. Sanja, pa sve bolje i bolje. Pa sve još mi potrošila, ne mrem pokloniti praznu bocu. Jel? Pa kaj ti je, Sanja? Ne možeš, a izmišljat možeš, odnosno ne govorit istinu. Nisim mogu reći da moj tata ima novu curu, hm? Kaj? Kaj? Pa nema curu, ne? Nema curu. A ja sam vidjela neku žensku kako ulazi u njegov stan, a nije babička. Ma daj, Sanja, ma nemaš brige, tata nema curu, sve mu ti objasnil kasnije. Gle, ne zanima me, hoću je upoznat. Pa bolje nema. A kaj treba čekati da bude punoljetna možda? Pa kaj, Ferdi ima maloljetnu curu. Vika, nema! Ma, nema problema. Ja kad sam bila mlada, znaš, imala sam 16 godina i zaljubila sam se u frenda od tate. On je bio ženjen, kužiš, ali ja sam htjela da se rastavi o ženi mene. I kaj je bilo? A nikaj, nije me frajer ni gledo, kužiš. Al sad, kad je star i čelav i sve, onda gleda u mene. Ali ja ga više ni štapom ne bi dirala. Gle, Viki, daj stani, daj mi taj parfem, daj. Ma, zakaj? Pa to je za mene. Pa nije, to je za Lili. Pa skoro je rođendan, ne? Pa i meni je rođendan skoro, isto. Daj vrati. Ne bi, pa ja sam sad da je za mene. Gle, pa pol bočice, pa... Potrošili ste mi sav parfem. Daj, zadrži si ga. S kim ja posla imam? Bok. Mislim, Viki, stvarno, kak si mu mogla potrošiti cijeli parfem? Koke, pa to se tak radi. Da, sad kaj sad sve smrdi. Kaj se vi nikad niste kupali u parfemu? Znači, tata, dotle je došlo. S vlastitim ocem se moram nalaziti u bircu. Sanja, ja bi te odveo u slastičarnu, ali si mi rekla da si na dijeti. A zašto ne mogu doći doma? A možeš doći doma. Da, jesi riješio ništakore, tata? Nisam još, osim toga ne znaš ti kak su to opasne zvijeri. Da, pogotovo kad hoduju na dvije noge i kad su mlade i zgodne. Dobro, o čemu sad pričaš? Pa tata, znam da imaš curu. Riječi ti se pozlatile. Pa dobro, zaka, ja nju ne mogu vidjeti, mislim, Anđa mi je rekla da je ženska bomba. Pa bomba je, mislim, ali na jedan drugačiji način. Dobro, i ko je ona? Pa, sestra od jednog mog prijatelja. Aha, a što radi kod tebe?
A ja sam joj samo na kratko iznajmio stan, mislim, ono, ne? Ja živi ona na moru, a zapravo bi trebala živjeti u ludnici. Hm? Ma nemoj, u ludnici. Pa da, mislim, čeka tamo red u nekoj ustanovi, šta? Jo, što je se dogodilo? A ne znam, vjeruj mi, niti se usudim pitat. Čekaj, tata, ti misliš da će opovjerovati u te tvoje gluposti? Ma Sanja, vjeruj mi, kunem ti se, ja se te žene bojim. E, ona nije čista u glavi, ona nije normalna. Razumiješ me? Svaki trenutak koji ja provodim doma, ja riskiram život, vjeruj mi. Došao krast, a? Koši ti. Di sam to ja? Ček, čovječe, li ja to sanjam? A vraga sanjam. Ček, došao sam popraviti Slavinu i onda bum. S tobom ne razgovaram. Reci mi koji je broj policije. Kaj? Kog će ti vraga policija? Čuj, ja sam Koma, kužiš, domar, prijatelj, susjed. Ha, ma daj! Pa reci to policiji onda! Ljudi, najbolje da se pravi mrtav. Oh, vi ste svi ovdje ludi! Ona tvoja luđakinja je ubila Komu. Jesuse, a gdje su? U tvom stanu. Čekaj, šta, Koma je mrtav? Ja, kakav bi bila ga je ubila, no? I šta ćemo sad onda? Znaš kaj, idi k vragu i ti i tvoji novci, znaš? Jura, ja ti se kunem, ja nisam ništ napravio. Ti što objasni policiji, zake si luđakinju pustil u stan. No, Pisa, daj, stvarno, daj, Boga, idem, no. Pa čekaj, daj. Pa kad, daj mi objasni. Došao je krast. Mhm, dobro sam ga sredila. Koma, glavno je da si živ. Normalno da je živ. Šta mu fali? Ti šuti! Dečki, ma ja sam sam došel vidjeti da ima kaj hrane za mog grofa. Rekao je da je došao popraviti Slavinu, vidite sad. To si sam tak kaže, ne? Koma, glavno je da si živ i zdrav, znaš. To još treba utvrditi. Skoro si umro zbog mene. Znaš, nikad u životu nisam vidio takvu ženu. To je žena Ksena. A to je obična luđakinja. Znaš, jednom sam sanjao da me ženska ubila. Pa to se skoro i dogodilo. A onda sam sanjao da si ne, ti... Nemoj ništa reći. Da si ti postao slavni biznismen. Pa što ne kažeš odmah? Da Bog da se snovi obistinili. Ček, polako. Neću se tako brzo oporaviti. Znaš, morat ćeš me njegovati, paziti, maziti. Onda ćeš mi skoro umrijeti, Komice. Znaš da nemamo para. Uostalo mi sam te ja tjerao da ideš u Ferdin stan. A i noge ti smrde. E, Koma. E. A čula sam da su te napali razbojnici, a? A što su o tebe ti li uzeka, ništa nemaš. Ja sam... Evo, donila sam hrane. Na. Super. Ma nije za tebe. Čekaj, ako on ne može kuhat, onda sam ja gladan. A poimalo, aj. A drugi put, kad se sitiš biti bogat, onda se i mene siti, znaš. I ljubav i bogatstvo idu kroz želudac. Primio na znanje. I dađe, brate, neki posao na suvom. Uz vas se takve nikad neću dućana riješiti. Hoću. Svi me mrze, a ja sam samo željela obraniti stan. Obraniti od čega? Ha, od razbojnika. Mislila sam da ćeš biti ponosan na mene, a vidi sad. Gledaj, jasno, mislim da je najbolje da odiš. Kamo ću otići? Moram biti ovdje još tjedan dana. Gledaj, mislim, ja ću radije biti u bazenu s piranama nego ovdje s tobom u stanu. Jesi se čuo s mojim bratom? Pa
Naravno da nisam, ali mislim, kak sad to veze ima? Tvoj boravak je ovdje završio, jel ti jasno? Pa ljudi te se boje, ej, ženo Božja, mislim, pa ti nisi normalna. Stvarno? Pa to je odlično. I da se razumijemo, ja te se ne bojim. Šiti, ti me se trebaš bojati. Molim te, nema te žene koje bi se ja bojao, pa tako ni tebe. To ćemo još vidjet. Vidla sam ono na Mikušu na ulici. Pa gledaj, stara, mi nju moramo pozvati ovdje, da se družimo s njom. Kaj tebi, ne planira se družit s njom, želim da ona ode. A kak ne kužiš, ne bi otešla ako ju mi na to ne natjeramo. Da, imaš pravo. Da. Smišljaj dalje, Viki. Pa gle, ja sam mislila da kažemo Sanji da ode po nju. Ipak je ona cura od njenog tate, kaj ne? Ne, Sanja ti neće pristati na to. Dobro, onda ti odi gore i predstavi se ko Sanja. Pa možeš i ti. Pa mogu, to je istina. Ja sam od uvijek bila talentirana glumica. E, super da si došla. Da, pozvat ćemo curu od tvog tate da nam dođe ovdje u goste. Molim? Mm-hmm. Pa ni slučajno, vi niste čula. Ne, zašto? Pa žena je potpuno luda. Ono, poremećena. Mislim, moj tata njoj iznajmio stan samo neko vrijeme dok ona ne dobije svoje mjesto u umobolnici, cure. Da, da. Ne! Onda bez ovog ne idemo nikud. To nam treba. Najbolje da ne izlazimo iz stana. Istina. Ne idemo više nikud odavde. Ali ja sutra imam kolokvij na faksu. A gle, ako im kažeš da su nas totalni teroristi, sigurno će biti puni razumijevanja za tebe. Kaj ne? Kako i teroristi? Pa kaj nismo mi otete. Ti si sve krivo razumio. Šta to? Sve! Daj mi još malo vremena. Da, imala si dosta vremena, jel ti jasno? Imala si dosta vremena, ali sam shvatio da imaš previše problema i mislim, šta, trebaš otići odavde. Vrati novce. Da, ne, to zaboravim. A što ću ja sad? Ta ne znam, evo, plaši ljude tamo po cesti, na njih vrišti, na njih se deri. Dobro, hvala. Mogu ti dati poljubac za rastanak? Ne. Dečki, ja ne znam zašto nas je grof pozvao. A, sigurno ima neki novi posao. Ne. Dečki, ja moram ići. Ne, nemam ja vremena, pa ja sam kupio tortu Lili za rođendan. Bog, dečki! E, gotovo je. Nema više tuge, nema više depresije, ničeg više nema. Sad sam novi čovjek. Da ne, grofe, tako i treba. Znao sam ja da ti nećeš dugo tugovati, nego... Zakaj me nisi puštala u stan? A, imao sam rehabilitaciju. Kako si se izlečio? Pa izliječila me jedna predivna osoba. Dala mi je novu snagu za život. Pa ti si je naša? Na ulici. Ma da, vidiš, takve žene uvijek imaju razumijevanje. Ma ne, nije to što mislite. Ja sam je našao, udomio, dao sam joj dom i smjestio i tako. Aha, če sad, grof, nije mi jasno da li sad govoriš o kućnom ljubimcu ili o ženi. Ma govorim o boginji. Pište, ajmo. Lili. Mora razgovarati s tim urodom. Maknite se, ajde, čak. Lili. Zaboravio si. Ja, pa Lili. Znala sam da ćeš zaboraviti, nije ti prvi put. Ne, Lili, nisam zaboravio. Evo, i sad sam krenuo doma, ovaj tren. I pogled, tu je i torta i šanku. Pa najprije u birtiju, onda kući. Ma nije tak, Lili. Slušaj, pa... Jure, muči. Nije me uopće briga. Ne moraš ići kući. Ostani tu. Glavno je, grofe, da si ti opet onaj stari. Za sve je zaslužna Jasna. Ma stani tu, di ćeš? Gle, pa ne bežim, evo, spasavam život. Ne. Grofe, nemoj joj verovati, Boga, ti skoro me ubila. Nadam se da sam bila uvjerljiva. Ha? A Bog me jesi. Ma nisi ti uvjerljiva. Ti si luda, čovječe. Uskoro imam audiciju. Proći ćeš 100%. Ma, vidimo se.